sad molim Bobanu Macanović iz Autonomnog ženskog centra da sa nama podeli svoje iskustva o zastrašivanju i rastrašivanju. Dobro veče svima. Prvo hoću da čestitam 20 godina rada Beogradskom centru za bezbednostnu politiku. Drugo, hoću da kažem, dok sam išla ovde, u stvari sam razmišljala, tema je tako koncipirana da nema mnogo dodira sa onim što mi radimo ako su u pitanju službe državne bezbednosti, a onda sam pomislila da je na mom mestu Staša i žena u crnom, ona bi mogla da priča i dva sata o onome što se njima dešavalo od 1991. pa sve do počuče ili do danas. Ja mogu da počnem sa jednom kratkom anegdotom, a to je da je za vreme Miloševića došla neka ekipa kod nas u centar, ljudi da nas podržavaju, i sećam se da je jedan od njih govorio: ali morate da zaključavate vrata, jer oni dolaze i ubace vam kompromitujući materijal i onda uleću i hapse vas. I ja sam razmišljala šta mogu da nam ubace što već nemamo. Da li je to rastrašivanje? Ono što hoću o strahu da vam kažem jeste da kroz centar prošlo sigurno 30.000 žena koje preživljavaju nasilje i da mi vrlo dobro znamo šta je strah, jer ga viđamo svaki dan. Isto tako, strah je sredstvo koje koriste nasilnici, mogu biti nasilnici u porodici, a mogu biti nasilnici na političkim funkcijama, da bi kontrolisali, znači krajnji cilj njihove moći kontrola, bilo žena, bilo građana. Ono što je vrlo zanimljivo jeste da je percepcija žena vrlo često u pogledu njihove bezbednosti mnogo manja nego što je realnost. Tako da kad vam žena kaže da je u opasnosti ozbiljnoj, onda znajte da je u još većoj opasnosti nego što ona to izgovara. Ono što bi ja rekla, postoji jedna forma zastrašivanja koju ne znam da li ste uopšte pominjali, a to je zastrašivanje nečinjenjem. Znači, to je kada vam policija kaže: evo, mi nećemo izaći, pa vi vidite šta ćete na skupu. Znači, moj primer lični se više tiče LGBT aktivizma i prve parade ponosa iz 2001. godine. To je bila parada ponosa koju je organizovao Labris i to je bila mala parada, nas je 10 nosilo te balone do trga. Neke su aktivistkinje čekale tamo, bilo je vrlo interesantno jer smo mi tada 2001. verovali: ok, Milošević je u Hagu, došla je demokratija, sve je super, sve će proći kako treba, i bile smo užasno entuzijastične, do te mere da ja, prelazeći ulicu, kad sam videla te sve ljude na trgu, sam mislila: jo, vidi koliko je ljudi došlo da nas podrži. I onda je krenuo masakr, i onda su ljudi pretučeni, i onda je bilo mnogo povređenih, i onda policija nije reagovala. Ono što je posledica toga jeste da se LGBT pokret 8-9 godina nije usudio od straha da napravi ponovo paradu. I šta hoću da naglasim, da je rastrašivanje užasno važno, jer gubimo vreme. Živeći u strahu, mi gubimo vreme. Da nam je ovo sada 18. ili 17. parada ponosa, ne bismo hodali u 16 kordona. Ja sam sigurna u to. Ali mi u tom momentu, strah je toliki bio da naprosto niko se nije usudio da 2002. godine u inat svemu ponovo napravi paradu. A država nas je zastrašila nečinjenjem. Nečinjenje nam toj prvoj paradi i nismo bile sigurni da će na sledećoj zaista da nas zaštiti. Tako da ako gledamo u budućnost, nema nam ništa bez rastrašivanja. Možemo dočekati samo 50 godina do nečega. Hvala.